Koje je najteže gostovanje? Verovatno je na Marakani najteže. A koje je posle toga? Pa nije na Marakani najteže gostovanje, jer to je sada, mislim, došlo vreme gde policija to odradi, to 5000 policajaca taj dan razdvaja navijače i jako je teško doći do bilo čega, tako da to i nije najteže gostovanje. Ne mogu da kažem sad neko da izdvojim posebno, jer ja sam mlađa generacija i nisam doživeo ta po velikoj Jugoslaviji gostovanja. Ovo kod nas sve je otprilike ono, turistički da se ide, većina i to je to. Ne mogu da kažem, možda i u inostranstvu isto, ne znam, eto možda taj Istanbul, ali ne zato što su oni kao neki dobri navijači ili nešto, oni su po meni nikakvi navijači, nego eto to imaju neko ponašanje kao pleme, ne znam, ja i onda zato su opasni da se ne izoluje neka grupa 10 ljudi, da ih napade njih 100, koriste oružje. Eto, možda to gde smo bili, gde smo se baš držali i vodili računa, onako, svi smo bili zajedno, nas 200-300, eto to možda, ali nismo imali problema na kraju. Koja je to bila utakmica? Fenerbahče Partizan 2008.